ništa duže. Ili nešto sad? Ili da posakrivamo. Soko se. Jedan po jedan sa stola. Da, može da, to? Da. Možemo posakrivamo sokove sad sa stola, jedan po jedan, da nakon odlučamo. I vode i to. I vode se. Jeste da možete to. Bar se nadam. Ja sam stari hasler. Možemo. I čekaj, i za mene da daš, i za mene nešto da snimam sve viljuške i noževe što su ostale, pošto ima svega 20 komada. Ili da sad tortu mogu. Jeste da sklonite sve. Ali sve viljuške, noževe i kašike. Fuj, ajde. Za početak dobit ćete jedno medeno srce. Pakovanje. Dobro. Treba da traje 24 sata.